Dobrodošli u Stanine recepte. Ja sam danas spremila kolač sa jabukom, pa ću vam pokazati način na koji sam ga ja spremila. Od sastojaka su mi potrebna 3 jaja, jedno kiselo mleko, ova čašica, ja je opet koristim kao meru, 1,5 ta čašica šećera, 1,5 ulja, 3 čašice brašna. Ja ću ispod videa napisati tačne mere za ove sastojke. 1 prašak za pecivo, 1 vanilin šećer, kilogram kiselih jabuka. Pa krećem sa pravljenjem. Krenut ću prvo od jabuka koje ću da oljuštim. Sada ću ove jabuke da izrendam. Jabuke su malčice odstojale, sada ću ih odcediti od viška vode. Ovdje ću staviti 1 vanilin šećer i od ovog pripremljenog šećera koje sam odvojila 2 kašike. Sad krećem sa jajima. Mutit ću 3 jaja, dodat ću šećer. Jaja sam dobro umutila, dodat ću 1 kiselo mleko. Ulje. Brašno sam prosejala. Dodat ću 1 prašak za pecivo. I to ću sve dobro premešati. Dobila sam smesu ove teksture i sada ću pola smese da stavim u pleh. Evo ga pleh. Revno sam zagrijala na 200 stepeni. Stavljam otprilike polovinu smese. Ovo stavljam da se malo zapeče, pa onda idemo dalje. Evo ga, malo se zapeklo. Sada stavljam jabuke. Stavljam ovu drugu polovinu i ide na pečenje. Kolač se pekao 20 minuta, znači prvo onih 5 minuta, korica se uhvatila, jabuke sam stavila i još plus 20 minuta na 200 stepeni. Ja sam proverila, znači čačkalica je suva, na njoj nema ništa i ostavit ću da se ohladi. Posle toga stavljam šećer u prahu i sečem.
Inače, kolač fenomenalno miriše, a i ukus znam da je odličan. Kolač je gotov, ja sam ga isekla i stavila sam gore šećer u prahu. On je predivnog ukusa i mirisa i ima svežinu i može da se jede i narednih par dana. To bi bilo to za danas, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom. Pozdrav!